Zahvaljujući uspesima Milice Mandić i Tijane Bogdanović na olimpijskim igrama, tekvondo je sve popularniji sport u Srbiji i Pirot je dobio svoj klub, a prvi trener je pirotski karate as Marko Rajković iz Proletera. Kako bi privukli što više dece, učestvuju i u Božićnoj školi sportova. Za prvi trening Marko Rajković u goste pozvao i svog prijatelja, reprezentativca Srbije u tekvondou. Nikola je moj kolega, on je reprezentativac, aktuelni balkanski prvak. Ja sam doveo njega, zahvaljujem mu se veoma i malo će nam pokazati neke tehnike i naučit će decu nekim osnovnim pokretima za sada. Sport srodan karateu, karate klub Proleter učinio mnogo za razvoj karate u Pirotu. Lepa prilika da se deca možda i preorijentišu. Pa da, vidjet ćemo, to će biti u sklopu karate, a pa ko bolje barata nogama, ići će i na tekvondo, tako da će biti spojeno, bit će lepo druženje. Vučković preporučuje ovaj sport deci i roditeljima, ističući da je bezbedan i dobar za zdravlje dece. Za decu je odličan jer je svestran, radi se mnoge stvari, na njemu ne samo udarci, deca se druže, jako mnogo putuju i stiču mnoga iskustva. Samim tim medaljama jako je dobio na popularizaciji i super je što se deca uključuju u sport. Preporuka za sve roditelje, naravno postoji zaštita, nema ovde teških povreda. Tako je, maksimalno su obezbeđeni, recimo kod dece na takmičenju nema udaraca u glavu, oni su na taj način obezbeđeni. Imaju štitnike za telo, za oklop, kacigu, guma za zube, tu u slučaju povrede štitnici za ruke, za noge, za stopala, za rukavice, tako da su maksimalno obezbeđeni. Prvom treningu prisustvovalo je 40-ak devojčica i dečaka. Njima ovaj sport deluje interesantno. Pošto sam preživjela u Kovinu, mama mi nije davala da idem na karata. Htjela sam da idem i sada, jako je zanimljiv sport. Ostvarila ti se ta želja, znači ti ne bojiš povreda, je li ovo teško? Nije teško, samo malo vežbe. Je li težak tekvondo? Ne, nije uopšte. Je li lakše zbog toga što si trenirao karate do sada? Pa da, mislim da je lakše. A si ti odlučio za još neku školicu sporta? Pa odlučio sam se i za skijanje i za košarku. I pohađat ćeš sve te časove dok je raspust? Da. Pa i nije toliko. Su interesantni ovi potezi, yes. Udarci. Jesu, vrlo jesu. Su devojčica, ne bojiš se? Ne, valjda. Ja sam drugi razred i moji roditelji su mislili da je karate dobar trening za mene. Dobro, jesi izabrao još neku školicu? Ne. Sporta, ne, za sada samo tekvondo. Da. Ispisala sam se od gimnastike zato što nisam imala vremena za školu, pa kad me neko dira da mogu da mu slavim ruku. Dobro, a bila si na klizanju, ti voliš sve sportove. Da. Pa imaš li vremena sve da postigneš? Pa možda imam. Zato što je zanimljiv i želim da naučim poteze. Si trenirala nešto drugo do sada? Jesam. Šta? Gimnastiku. Sa Markom Rajkovićem kao trener u klubu će raditi i Danilo Drašković. U ime svog kluba iz Rume, Vučković obećava logističku pomoć. Imajući u vidu da su Piroćanke i Piroćanci talentovani za borilačke sportove, verujemo da će i tekvondo zaživeti u našem gradu.